I ćao svima ljudi, naše ime je Floody Gamer i kao što vidite danas imamo Minecraft preživljavanje epizoda 6. Tako je. I u današnjoj epizodi ćemo malo da gradimo farmu za kokoške. Tako je, gradit ćemo farmu za kokoškice i drugi Floody Gamer nije ovde, zašto nije noć, tako sunce. Sad, u ovoj epizodi ćemo praviti farmu za kokoške, tako da... Hajmo da počnemo. Ček, šta? Moram da spavam. Ok, ljudi, evo me. Sad, znači pravimo tore za krave, sad ću da uzmem malo svuda, nadam se da ga imam česno, ako ne, onda ću morati da kopam, u stvari da sečem. Šta je sa ono? Nemam. Znači, bukvalno smo imali 2 steka svuda, sad imam 2 komada, bukvalno oni ostaju su stvarno preskupi što se tiče drveta, ali svakako sad možemo da dolazimo do onih drugih malih planica vrlo lagano. Inače, da, mi ćemo da napravimo ovako jedno... ljudi, bukvalno nikad ne mogu da nađem tišinu za snimanje, tako da tu sam sad. Ništa ljudi, evo me, moram da izađem odavde, pukla mi se sekirica. Posadi ovo, eto sad, šta me briga je. Moram da uzmem sekiru, ne mogu ovako. Jao, kako mi je nekako daleko ovaj storage od kućika. Šta mi treba? Treba mi kamen. 1, 2, 3. Imam listiku, imam 45 komada, držim ih u prvom ovom. Šikera, niđe veze. Evo ga, sekirica. Dok sam već ovdje napravit ću jedan mač. 1, 2. Mač. Opa, samo ovo lepo da rasporedim. I idemo sad. Kao što vidite imam mnogo hrane, zato što ove krave koje su ovuda, koje se sponaju tu, tako ih ja malo ubijam, a neću ovaj stora tek kad se napuni. Tako da... Čekaj da stavimo onaj... Ne hvala, shut the fuck up, bitch. Hvala. Ne hvala, žao mi je, shut the fuck up. Evo ga. Op. Ovo i ovo nek bude ovdje. Ovo nek opadne ovdje seplinzi, ne treba im. Ulazi unutra. Žao mi ako nekog čujete, kad ja uzmem da snimam, uvek nastane nebitno. Nek tu pade sapling, ja ću da pokopim i ovo. Mada treba će mi malo spor svuda, ne znam zašto je meni. Još samo ovo drvo da pocepam. Pa ću da imam dovoljno. Inače ja pokušam da napravim slebove, napravit ću isti fazon kao i kod krava. A možda je malo daleko. Ljudi, možda je malo daleko. Pa ništa, onda ću probati negdje da ga uguram ovdje. Mora da bude blizu ove farme. Tako da, nek bude iza. Jao, to neće ništa da ništa, onda ću pomeriti malo ovo. Ovo drvo ću da srušim, zato što je druga Floody Gamer ovdje posadio bukvalno šumetnju. Ovdje, tako da... To je sad sve, moram da sečem i da sadim ponovo, zato što će ovdje da mi pravi haos. Eto sapling. Opa. Sapling. Op. Ok, imam dovoljno sprusvoda. Evo još jedan sapling, neka bude. Evo ovdje. U stvari ne može na kamen. Evo ovdje. Da, bukvalno, znači sada mogu, u stvari... Stvarno ja imam mozak, lepo kažem, ništa niste vidjeli. Ovo drvo nek ostane, ovo ću sačekati da, neću ja da ga rušim, pašće to samo. Opet još jedan, šta je s ovim saplingzima? Meni kad treba ja ih ne dobijam. Da, sad ću ovo pocepati ovdje. Malo ovog, izraši to, lepo će to da izgleda. Nadam se da ćemo... Znači, pišite mi u komentarima šta još da gradim u ovom našem, kako da kažem, malom selcetu, zato što vidite da imam sve. Opa, op.
Ako radim sad iron ovdje, ja ću bukvalno da se ubijem. Stvari, neću, što da se ubijem? Sad moram da Ko uzmem... napreduje Tora? Evo, super. Sad moram da uzmem zemlje, da ovo pozemljam i... Šta bre ti radiš? Pravim torz. Jao. Pokupit ću krevete da tamo odspam, zato što je svetlo. Imam torčeve da osvetlim. Tako da. Sad, koliko saplinga pada. Sve to moram ponovo da sadim. Saplinga. Sapling. Sve kad se zarazi, bukvalno od saplinga. Kad se zarazi čovjek od saplinga, to se cringe. Ali bukvalno. Eto vidite onu kravicu, zato imamo ovoliko stejkova. Da. Šta sad? Zbog čega smo mi uopšte ovdje? Valjda će ovo biti dovoljno. Kad mi se mač potrošio? Ko je bre crni? Nemoj da govoriš da je sve crno, nemoj da te roknem sad. Pa crni Znači, je. učinilo mi se da mogu bukvalno da si ti u igrici i da mogu da te rokne mačem. I normalno. Pa znaš šta ću da uradim sad? Znači, kad ovo... Evo, sapling, shut the fuck up se. Znači, ti koliko ja saplinga dobijem iz jednog drva? 4. Sad ću da produžim ovo, koliko je ovo blokao široko. Neka fucking reklama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pa ovo ogromno bude. Ne. Ovo rušimo. Sad bi trebalo da bude jednako. Jep. Čekaj. Jeste. I da nije kokoška može da pobegne. Evo, za sada ću sapling da kamenu. Ako mogu, ne treba mi sapling, života mi. Ništa ljudima, vidimo se kad postavimo ovo. I da ljudi, gotovo je. Thumbnail. Ništa ljudi, ovo je savršeno, bukvalno, znači, napravili smo isto kao i za krave i znači, bukvalno krovi isti, nadam se da to možete da primetite i sad samo pored njih će stajati kokoške i da, to je jedno super cool, da, to je stvarno super cool i baš smo to lepo napravili i sad samo je pitanje da nađem kokoške i da ih uteram unutra, to je već malo teže, tako da vidimo se kad to uradim. Ljudi moji, pogledajte, zombi umro i dobili smo potatoes, please da nije pokvarne. Ovo je moj život, bukvalno smo dobili potatoes. U sljedećoj epizodi pravimo farmu za ovo ovdje. Aj pojedi ga. Znači ne smijem da ga pojedem, bukvalno mogu da ga zasadim da dobijem još više. Odlično ljudi moji, znate li šta to znači? Od sad ćemo imati hranu koja se zove potatoes. Da, potatoes 12%. Potatoes, pa pusti me brini. Potatoes ćemo da zasadimo, znači ovo ćemo sve da srušimo i tamo negde iza ćemo da zasadimo i potatoes i, mislim, krompirić i pšenicu, tako da to je odlično. Kokoška nema, verovali vi ili ne. Znači čim nađem neku, neću da pojedem ovaj potatoes, čim nađem neku, znači sad ću da završim ovaj video. Tako da Danas izlazi još jedan klip, ljudi, budite na YouTube. Danas izlazi još jedan video, zato što juče nismo izbacili. Izvinite, nešto ne se internet. Znači, internet me zezao, tako da... Hvala što ste pogledali današnji video. Znači, lupite lajkčinu, lupite subscribe, lupite sub na kanalčinu, tako da hvala što ste pogledali današnji video. Pozdrav!